до коцки, коцкица, кроз простор и кроз време, и увек нова питања, и увек нове теме. И тако да за даном, пред коцкастим екраном. Та-та-та-тира, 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 та-та-та-тира. Bio jednom jedan dečak, mnogo sladak i simpatičan, koji se zvao Branko. Ha, zove se ko ja? Ko je? Slobodno. Branko, ko je to? Ne bojte se, ovako ulazi samo jedna persona. Profesor dr. Albert Brankštajn. Dobar dan, profesore Brankštajn. Kako ste? Nikako. Zašto, profesore, ne izgledate loše, samo malo otkačeno. Nije važno kako izgledam, nego kako se osjećam. Pa kako se osjećate? Nikako, već sam rekao, zar sedite na ušima. Uh, što sam ljut. Hoćete jednu žvaku? Kakvu žvaku? Pojeo sam 35 komada i ništa. Protekla noć. Bila je divna, tiha, mirna, kreativna. Radio sam čitavu noć i izmislio 1000 najnovijih pronalazaka. A? A? O, super! Nego... Bravo! I onda sam ih, posle tog napornog rada, u zoru, sve potrpao u ovu torbicu. U tu torbetinu. Dobro, ajde torbetinu. I odneo u zavod za patente. I? Šta se dogodilo? Nema blage veze. Naravno da nemate blage veze. Sve su mi pronalaske odbili. Profesore, hoćete i nama da pokažete neki pronalazak? Vrlo rado, file moje, svi su u ovoj torbici. U toj torbetini. Torbetini. Vizuelni obeleživač, ljudi i pojava. Pa to je fotoaparat. Samo to nije ništa. Pogledajte ovo. Mehanički otiskivač. Misli. A? Čudna li čuda pisaće mašine i to neka stara. Još to nije ništa. Broj 3. Dvosmerni razmjenjivač glasovnih mogućnosti. Srce i lojka telefon. 4. Električna sveća. 5. Propusna igla za lekovite transmisije. Sijalica, samo malo veće. A ta igla ti je injekcija. 6. Kutija za hvatanje dalekometnih slika. I nije ti neki pronalazak, portabl televizor. Bakterijski, uveličavajući, samogledač. Svašta, najobičniji mikroskop. 8. Magnetni samosnalažljivi pokazivač. Kompas. I 9. Daljinski zvezdogledač. Meni liči na teleskop. I? Šta sad kažete? Ovako genijalne pronalaske odbili su ti birokratski pacovi. Profesore, te već sve davno pronađeno. Tako dakle. I vi ste sa njima. I vi ste se udružili u međunarodnu zaveru protiv mog kosmičkog genija. Neću više sa vama da imam nikakve veze. Zbogom.
umjesto da ga utešimo, mi smo ga još više naljutili. Šta se tu može? Istina je istina. A istina je da je ovo sve već davno pronađeno. Branko, kad je pronađen fotoaparat? A pišeća mašina? Baš vas sve to toliko zanima. Drugari, sastoji se od dve grčke reči. Fotos, što znači svetlost, i grafos, što znači zapisivanje. Prema tome, fotografija je zapisivanje uz pomoć svetlosti. Kako se to radi? U fotoaparatu unutra nalazi se šta? Film. Film i mrak. Vrlo je važno da unutra bude mrak. Fotoaparat je jedna potpuno sa svih strana zatvorena kutija. I svetlost sme da uđe samo kroz ovu rupu sa prednje strane. I to tek kada fotoaparat kaže škljot. Onda se ova vratanca otvore i svetlost ulazi sa prednje strane fotoaparata i na filmu zapisuje šta se tamo događa. Kad je fotografisanje završeno, onda se film nosi u laboratoriju. Naravno, ne smije ovako da se izvadi iz fotoaparata, onda kroz propadne. Prvo u laboratoriji mora da se napravi mrak. Ovaj film je već bio na obradi u mračnoj komori i spreman je za izradu fotografija. Ovo je aparat za izradu fotografija. Samo u laboratoriji prvo mora da se ugasi belo svetlo i upali crveno. Ovo je specijalan papir, fotopapir. Kada aparat za pravljenje fotografija kaže svoje škljot, onda svetlost koja je prošla kroz film napravi svoj nevidljivi zapis na fotopapiru, koji se pojavi tek kad se fotografija uroni u ovu specijalnu tečnost koja se zove razvijač. Branko, ovo je prosto ko pasulj. Kocka, kocka, kockica. Fotografija radi na principu pisanja svetlom, a pisaća mašina radi na principu... Šta to znači princip? Princip je osnovno pravilo po kome nešto radi. Sad si me prekinula šta sam... A pisaća mašina radi na principu prenosa mehaničkog udarca prsta na papir.
kada prst udari odobrano slovo, na primjer K, onda se preko polugica, uz pomoć polugica, podigne ovaj čekić, mali metalni, na kome je na vrhu ovde urezano takođe metalno slovo, i onda čekić lupi ovu pantliku koja je namazana mastilom i na papiru ostane trag. Super, s mašinom ćemo brže da naučimo pisanje. E, neće moći. Prvo ćete da naučite lepo rukom, a onda kako god hoćete. Si? Si! Telefonska slušalica se, drugari, kao što vidite, sastoji iz mikrofona u koji se govori i slušalice na koju se sluša. U mikrofonu su ugrađena zrnca ispred kojih je tanka grafitna pločica. Sve je to jako fino i osetljivo. Zato u slušalicu ne moramo da se dernjamo ko magarci, nego možemo fino na note lepo da pričamo. Kad mi pričamo, onda se ta ugljena zrnca unutra pomeraju i udaraju grafitnu pločicu, tu membranu. Membrana treperi i proizvodi struju koja putuje kroz žicu daleko, daleko, čak tamo na drugi kraj žice gde je onaj koji sluša. I onda ta struja zatrese membranu u slušalici i onda on čuje šta mi pričamo. Znaš šta kaže? Bravo, nije loše. Nije loše. Telefon je genijalan pronalazak. Šta bi bilo da nema telefona? Imaš rođendan. I nemaš telefon, morao bi da se popneš gore na krovi da vičeš na sve strane. Imam rođendan! Kupite mi poklon, dođite na rođendan! Ovako lepo uzmeš telefon, elegantno okreneš broj. E, podigne mi slušalicu. Evo ga. I kažeš... Alo! E! Ćao, imam rođendan! Au! Šta se dereš? Telefon ima, kao što vidite, jednu manu. Možeš da okreneš pogrešan broj. Kod sjelice nema tajne. Ona ili svetli ili ne svetli. Ali dok je čovjek došao do ovako jednog epohalnog otkrića, proteklo je mnogo vremena. U početku je jedino osvetljenje bila vatra, što je bilo u redu zimi. Ali leti je bilo nezgodno čučati u pećini pored vatre i po onoj vrućini gledati kockicu na televiziji. Zato su ljudi počeli da upotrebljavaju luč, pa baklje, na kraju sveće. Ali sveće su nekako bile nezgodne i male za osvetljavanje ulica. Pa je zato izmišljena plinska svetiljka. A tek pre 100 godina je jedan američki naučnik Edison pronašao sijalicu. Branko, sijalica kad gori troši struju. Troši. A sveća? Sveća troši vosak ili parafin. Ima li nešto što svetlo ja ne troši ništa? Ne. To ću ja da izmislim. Nešto se mislim. Žika misli da je izmišljanje tek tako. Pljuni pa zalepi. Sedneš na stolicu, podbočiš ovako glavu i izmišljaš li izmišljaš, a izmišljotine samo naviru iz glave ko voda iz česme. E pa nije tako, burazeru. Ako hoćeš da izmisliš nešto novo, moraš prvo da se upoznaš sa onim starim. Inače ćeš, kao naš profesor Brankštajn, večito da izmišljaš te prastare, već izmišljene buđave pronalaske, da je to strava Božja. A kako da saznamo šta je izmišljeno, a šta nije? Prosto. Učiti i samo učiti. Prvo prvu školu, pa onda drugu školu. A ko je naročito vredan, može treću školu. Fakultet. Naprimer, tehnološki. Eno ga tamo dole, na kraju parka. Ko će tehnološki? Ja. A prirodno-matematički? Ja ću medicinski. Thank you.
Jao, kako ove bakterije mrdaju, ko crvići za pecanje. Pogled. Da vidim. Branko. Molim. Jesu ove bakterije slepe? Što pitaš? Pa zar ne vidiš kako se samo sudaraju? Ne znam da li su slepe, valjda jesu kad ne vide kud idu. U svakom slučaju opasne su. Jer kad uđu u naš organizam, naprave ršum. Temperatura, onda zna se krevet. Zato je izmišljen mikroskop. Mikroskop ubija bakterije. Ma jok, s pomoć mikroskopa isprobavamo kako se bakterije ubijaju. Uzmeš injekciju i daš jedan lek. Daš injekciju bakterijama i onda gledaš kroz mikroskop. Ako one mrdaju, znači ovaj lek ne pomaže. Uzmeš drugi lek. Ovaj. Daš drugi lek. E. Kad prestanu da mrdaju, onda taj lek daš sebi i ozdraviš. Šta znači reč mikroskop? Mikro na grčkom znači sitno, a skop znači gledati. Prema tome, kako bi naš profesor dr. Albert Brankštajn rekao, ovo je sitno gledač. Samo nije ga on izmislio. Mikroskop služi za posmatranje stvari koje su blizu, one sitne stvarčice, a teleskop služi za posmatranje udaljenih nebeskih tela koje su jako daleko, a ogromne. Teleskop nam približava zvezde, planete, samo zvezde danju ne mogu da se vide. Možemo promatramo promene na suncu, ali danas baš ne, jako je sunce, a nemamo crne naočare. Ali zato možemo da isprobamo da li teleskop uvećava i sunčevu toplotu. Šta mislite, da li kroz teleskop prolazi dovoljno toplote da se zapali cigareta? Ne. Da, probamo. Pušenje ili zdravlje? Pušenje. Zdravlje, zdravlje. Oni gledaju što mi vidimo. Stoji! Izgleda da nešto nije u redu. Bio sam siguran da ova ulica vodi na televiziju, a ona ne vodi nigde. Ovo je slepa ulica. Ti malera! Mogli bi da preskočimo? Da preskočimo ogradu. Samo tamo ima još jedna ograda. Izgleda da smo zalutali. Tačno. Zalutali smo, ali nismo izgubljeni sve dok imamo kompas. Kompas je sprava koju su ljudi pronašli da bi uvek mogli da pronađu izlaz iz slepe ulice. Obećao sam da ću vas dovesti do televizije i održat ću reč, zahvaljujući kompasu. Pazi ovako. Svet ima četiri strane. Sever, istok, zapad i jug. Evo ovako. Strelica kompasa je tako zgodno napravljena da kako god okrećeš kompas ili ti da se okrećeš, ona uvek pokazuje sever. Ako okrenem nos prema severu, onda mi je guza na jugu, ova ruka kojom jedem je na zapadu, a ruka gde mi je sat je na istoku. Pa da, to znači kako smo dolazili od ozgo. Nije trebalo skrenemo u slepu ulicu desno, nego levo. Za mnom. Mira.
izmislio nikakav profesor doktor Albert Brankstein prošle noći. Televizija je izmislena još dok ste ni bili, dok vi još niste ni bili. Sama reč televizija znači videti na daljinu. I zaista ona prenosi slike iz ovog studija ovde ili iz neke koncertne dvorane ili sa fudbalske utakmice pravo u našu sobu, u naš televizor. Kako se prenose te slike? Po džepovima? Ma kakvi džepovi, što si staromodna? Slike potrpamo u ruksak, ranac, upratimo na leđa, sedemo na nekog dobrog, brzog konja i trk, u stvari ne, kas, galop. I nosimo kome treba. A kada se konj saplete, onda su na televizoru smetnje. Dobar, Branko. I vrapci znaju da se televizijske slike prenose kroz vazduh. Kad ove kamere snimaju, onda se u njima stvaraju struje raznih jačina koje putuju kroz ovaj kabel do posebnih aparata gde se pretvaraju u elektromagnetne talase. I onda ti talasi putuju na sve strane, dođu do našeg krova, a na krovu je ona... Antena. Moja antena je u sobi. Pa šta? Elektromagnetni talasi mogu da prođu kroz svaki zid. Dođu do tvoje antene i onda kroz žicu od antene u televizor. I onda mi gledamo kockicu. Jeste, ali se prethodno u televizoru ti elektromagnetni talasi opet pretvore u slike filmova, sportskih događaja, raznih serija, crtača. Baš je to jedna super pronalazak. Eno profesor Brankstein! Profesore! Jednom davno, ko zna kada, ispod nekog gustog hlada, sedeo je Newton mladi, nije znao šta da radi. Pad na jednom, dao sa neba ili sa grane, nema veze. Lupi njutna posred čela, jabučica i to zrela. Čelo, gravitation, my sweet fellow, zgrabi vočku, napra čelo, gravitation, my sweet fellow. Pronalazci, pronalazci, najnovi pronalazci, pronalazci, najnovi pronalazci, najnovi. Kocka do kocki, kocki.